Razgovaramo sa mojom narodnom gošćom, gospođom Vesnom Petric, direktorkom biblioteke u Vranju. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla. Odmah na početku sam vas pitala jeste umorni, pošto znamo da ste juče bili u Beogradu na proslavi na obeležavanju jedne značajne godišnjice Narodne biblioteke Srbije, 185 godina, i tamo imali zanimljive susrete sa vašim kolegama, direktorima, sa ministrom, sa raznim drugim gostima, da nam prinesete malo utiske. Pa ovako, umor je zanemarljiv u odnosu na ono šta se tamo dešavalo i kako sam došla puna utisaka. Prosto sam se osjećala kao nekada, kao riba u vodi, što se kaže, na svom terenu među ljudima koji su eto iz naše branše. Juče je 28. februar, je inače Dan Narodne biblioteke Srbije, a juče je bio i veliki jubilej, 185 godina postojanja Narodne biblioteke, a jučerašnji dan je bio i Nacionalni dan knjige. Tako da je juče u Narodnoj biblioteci Srbije u amfiteatru održana svečanost na kojoj je prisustvovao i ministar kulture Vladan Vukosavljević, upravnik Narodne biblioteke Srbije. Bilo je mnogo zvaničnika, ambasadora iz drugih zemalja, bilo je pisaca, književnih kritičara, univerzitetskih profesora, čak je bilo i direktora biblioteka u penziji, koji još uvek, eto, prosto im je Narodna biblioteka Srbije mesto gde se stalno vraćaju. Bilo je bibliotekara, bibliotekara, bilo je prepuno, ja kažem, napunila sam baterije za naredni period, jer sam videla toliko mnogo poznatih ljudi i to je bila i prilika da za naredni neki period već i napravimo neke dogovore za neka događanja u našoj biblioteci. Ali bi pre svega rekla da je najjači utisak na mene ostavio ministar kulture, koji je imao divan govor, koji inače toliko podržava bibliotekare i biblioteke, da mislim kao ni jedan ministar kulture do sada. Šta će uraditi, videćemo, ali ovako, što se tiče retorike, ja stvarno za sada je to moj nekakav utisak. Juče je dodeljena i nagrada Janko Šafarik, najboljem bibliotekaru Narodne biblioteke Srbije, našem kolegi koji radi sa kompjuterima, radi u toj COBIS bazi. Inače, on je načelnik tog odeljenja. Tako da je to bilo vrlo emotivno, imao je i on svoj govor, bio je neki muzički program. Kažem vam, ti susreti su bili dragoceni i evo mogu da kažem da smo već juče, sam razgovarala sa nekim univerzitetskim profesorima, jer smo mi po planu i programu imamo obeležavanje ove godine 125 godina od rođenja Ive Andrića, i ove godine će izaći pri biblioteci grada Beograda zbornik radova o Ivi Andriću, a uređivač je profesor i naš dragi gost uvek Mihajlo Pantić, univerzitetski profesor, tako da ćemo ove godine imati promociju tog zbornika, bit će on naš gost. A imamo i još jedan jubilej, to je godišnjicu, to je 70 godina od smrti Bore Stankovića. Tu sam se dogovorila sa profesorom i sadašnjim direktorom Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković, Aleksandrom Jerkovim, da u maju mesecu napravimo jedno predavanje o Bori Stankoviću, i mislim da će to biti prilika da i gimnazijalci sadašnji čuju njegovo izvrsno predavanje o našem Bori. Odlično. Znači, jako plodonosni susreti, da tako kažem, juče. Osim toga, čitali smo po medijima da će biti povećan i taj budžet za otkup knjiga, znači na nekih 100 miliona dinara, pa vraća se na neku cifru koja je bila pre nekoliko godina, što je takođe značajno za sve biblioteke, mogu doći do novih naslova.
Pa evo ovako, pošto smo mi svake godine ograničeni, mi po standardima kao matična biblioteka, po preporuci Narodne biblioteke Srbije, trebalo bi da godišnje nabavimo oko 7.500 knjiga, što je nerealno. Mi smo prošle godine nabavili 3800 knjiga, znači negde 50% od toga kako nam preporuka nalaže. I sad, pošto je budžet pare koje dobijamo od opštine za kupovinu knjiga 500.000, to je nama malo za kupovinu, ali se mi snalazimo i tako što veoma nam je značajan taj otkup ministarstva, jer tako matične biblioteke obogaćuju svoje fondove. Ne znam koliko će biti sada vrednost ovih, pojedinačno mislim za biblioteke, ovih godina je bilo 900.000 dinara. I mi po onim ponuđenim knjigama koje je napravila komisija za otkup, biramo za potrebe naših članova knjige koje nama trebaju, tako nabavljamo. Osim znači otkupa ministarstva, kupovine na sajmu sa parama iz budžeta, mi knjige nabavljamo i poklonom. Tako da, eto, svi ljudi koji žele da poklone ovaj knjigu dolaze, donosi nam knjige i eto tako bogatimo naš knjižni fond. Da, pa dobro, tih 900.000 je značajna podrška i ovih, naravno, 500 zgrada. Mi smo za 900.000 knjiga nabavili oko 1900 knjiga, tako da to nije zanemarljivo. Da. Najavio je ministar da će biti ove značajnije izdvajanja za kulturu, ono što ste rekli na početku, vidjet ćemo da li će se to i ostvariti, da. Ali to su zaista lepe vesti da se i taj segment sagleda malo više. Nadam se će posle toga malo više i informisanjem da se bavi, ima, imam utisak, jer sam ga slušala i na danu biblioteke grada Beograda, kada je isto govorio i pokazao vrlo pozitivan odnos prema bibliotekama, tako da ja stvarno iskreno verujem da će se tu nešto pozitivno učiniti. Pre nego što krenemo na dešavanje i na aktualne stvari u našoj biblioteci ovde u Vranju, samo još da vas pitam, nije u Senci, dosta su mediji pridali značaj o tome što nije izabrana knjiga godine, ono što je u stvari bila praksa svih prethodnih godina, i to je sada zamrznuto iz razno raznih razloga, pomenju se tu neke stvari, o čemu se zapravo radi, jeste mogli da čujete neko tamo pitao? Ono što ja znam, jer sam bila na sastanku pre dva meseca, možda i manje, postoje dve asocijacije, postoji zajednica matičnih biblioteka Srbije, postoji bibliotekarsko društvo Srbije u okviru Narodne biblioteke Srbije. Ovu nagradu je dodeljivala Narodna biblioteka Srbije za najčitaniju knjigu u bibliotekama Srbije. Proces je takav da mi dobijamo, da svaka matična biblioteka dobija iz Narodne biblioteke Srbije anketni list koji mi popunjavamo i kažemo šta se u našoj biblioteci, koje su knjige najčitanije. Onda to šaljemo Narodnoj biblioteci, znači oni prikupljaju podatke iz svih matičnih biblioteka i dolaze do podatka koja je knjiga najčitanija, i tako se zapravo proglašava najčitanija knjiga. E, na tom sastanku zajednice matičnih biblioteka govorilo se o tome da bi, to je i nekada bila ideja, da tu nagradu ne treba da dodeljuje Narodna biblioteka Srbije, već zajednica matičnih biblioteka. I tu nije postignut dogovor, to ja znam i to je moja informacija, tako da iz tog razloga mislim da eto Velikić nije opet imao sreće da dobije nagradu koja je najčitanija, a mislim da je najčitanija, i to se dešava, da ona nagrada koja dobije Ninovu nagradu, da iz radoznalosti ljudi čitaju i da je zbog toga ona najčitanija. Uglavnom se poklapaju te dve nagrade. Mm-hmm. Da. Mm-hmm. Tako da, eto, ja mislim da je to razlog. Sa šta mediji pišu,
ja stvarno ne znam. Koga interesuje to, može da pročita ovaj, zbog čega i ovaj, koje su se observacije na ovu temu, ovaj, da mi čujemo šta vi ovih dana radite, koja je knjiga najčitanija kod nas? Mogu da kažem da je na spisku naravno i Dragan Velikić, što nam je posebno drago, a najčitanije su knjige Kazna za greh od Jelena Alimpić. Tako da mislim da se... Triologi. Da, ta trilogija. Mm-hmm. Tako da uglavnom ljudi traže nešto. Oni čitaoci, pasionirani, imamo nekoliko vrsta čitalaca, oni naravno koji traže lakšu literaturu, neke koji traže ovako zahtevnije romane. Mislim, ima tu za svakog po nešto. Rekla bih, evo sad i vašim gledaocima, da na portalu Vranjskih imamo sad otvorenu u saradnji sa novinama Vranjskih jednu rubriku gde biblioteka preporučuje knjige. Imamo koleginicu koja piše preporuke, knjiga za danas ili knjiga za vikend, kako god bilo, Jelena Ranđelović, tako da na portalu Vranjskih možete naći i kratak prikaz knjiga koje biblioteka preporučuje, tako da eto, i na taj način ulazimo. Pa, naravno, svako ko dođe u biblioteku, ako želi da čite, ko je redovni čitalac, on može da se informiše i tamo od ljudi koji rade. Naravno, mi imamo knjigu. Pa su neka takva moja iskustva, preporuči se uvek ono što je aktualno. Da, nalazimo sada i nove načine i ove nova tehnologija na metodu zvoljava. Pretpostavljam da možete i na vašem sajtu, znači jasno, to isto. Jasno, da. Da radite. Znači, osim Jelene, šta još? Vesna Dedić, Mislim da je i Vesna Dedić, sad ja nemam spisak tih knjiga, vi ste juče pravili tako prilog, tako da verovatno zbog toga znate. Da, koleginica Suzana Spasić, ispalo je da smo da su se ta prva dva, tri mjesta novinarke zauzele, pa smo onda komentarisali da mnogi osporavaju njihov da kažemo talenat i rad, a s druge strane mi koji nam se dopada, branimo taj rad. Ja lično, jako mi se dopala ta triologija Kazna za greh, pa sam je i kupila za sebe, nekako je lepo je to, kao i sve Jelenine knjige, ali to je moje lično mišljenje. Šta se još dešava kod vas? Najavili ste znači ta dva zanimljiva predavanja, te obeležavanje tih godišnjica, ali pretpostavljam da će biti umeđu vremenu još dosta toga. Da, bit će, pošto mi po planu i programu imamo i edukaciju naših radnika, tako da ćemo verovatno imati i neke seminare koji će biti organizovati u našoj biblioteci za bibliotekare zainteresovane iz biblioteka u okrugu. Tako da će biti tu ta dešavanja, okupljanja bibliotekara, a za 6. april, evo, za ljubitelje romana Mirjane Đurđević, književno veče sa njom, ona je jedan, mislim, duhovit pisac, ima novu knjigu Odlazak u Jolki Palki, tako da je toplo preporučujem i pozivam naše čitaoce, naše sugrađane da dođu, bit će već to najavljeno na vreme, da dođu na književno veče u biblioteku, susreti sa piscima su ipak ti neposredni nešto najlepše što nam se dešava u biblioteci. Ja sam 20 godina radila taj posao i verovatno mi to mnogo znači. Te književni susreti su nešto i taj susret sa tim, sa tom felom ljudi, sa tim književnicima, kritičarima, to je pravo duhovno bogatstvo. Kako da ne, nekako najbliže se približi čitaocu knjiga i prosto ne verujem da neko izađe iz prostorija da ne poželi da se čita. A najlepše je kad, mi smo ranije, to nekada je moj sistem rada bio da prvo nabavimo te knjige, kad već planiramo književno veče, da nabavimo te knjige, da ih reklamiramo, da ljudi pročitaju i onda kad dođu sa pročitanom knjigom, mnogo se bolje osjećaju, tako da
eto, mislim da ćemo nastaviti sa tom praksom. Hvala vam onda što ste bili gost televizije Vranje, pratit ćemo ovaj sve što budete radili, a naravno i da vidimo da li će se ova obećanja ministra realizovati, da li ćete nabaviti ovaj nove naslove i šta ćete doći iz otkupa. To je svakako će značiti svima nama koji čitamo ovaj i svim onima koji će možda po prvi put postati članovi biblioteke. Evo, htjela bih još da kažem da je na juče na skupu bila, zaboravila sam malo pre da kažem, i ovogodišnja dobitnica Ninove nagrade Ivana Dimić, i ona se obratila ovaj publici, tako da smo nabavili tu njenu knjigu, tako da sve ono što je aktuelno mi imamo u biblioteci, i nabavili smo vrlo zanimljivu knjigu koja je bila napisana prvo na, objavljena na engleskom, knjiga Mome Kapora, Vodič kroz srpski mentalitet, koju toplo preporučujem ovaj, našim sugrađanima, imamo je u biblioteci. Eto. Odlično. Hvala vam, hvala vam još jednom što ste bili gost i naravno puno uspeha sa svim ovim što ste isplanirali za ovu godinu, ili ovo stvarno mislim da neki kraći period je, nije za neki, nekoliko meseci. Hvala vam puno. Nema na čemu. Bila ovo direktorka biblioteke u Vranju, Vesna Petric. Poštovani gledalci, mi još koji minuti završamo prepodnevno izdanje našeg programa. Naravno, ostanite i dalje uz televiziju Vranje.